Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dame i gospode, svi vi koji se još uvijek niste odlučili, svi vi koji pratite iz nedelje u nedelju emisiju Brutalni dobronamernik na ovom YouTube kanalu, verovatno sad mislite da ste ušli u nekakvu zonu sumraka, čovjeka koga nikada ne vidite, ali mu samo čujete glas, sada konačno vidite u liku, delu i telu, ali mu ne čujete glas i dalje, a čujete nekakav nepoznati glas, tako da verovatno ovo sad pomalo liči na zonu sumraka, ali ćemo da izađemo sada iz nje. Čovjek koga vidite ispred sebe i koga možda neki od vas vide prvi put u totalu je Milan B. Popović i one čuvene reči koje slušate kada počinje emisija Brutalni dobronamernik. Zdravo, ja sam Milan B. Popović, u stvari izgovara gospodin. Da biste se uverili da je to tako, Milane, reci. Tako je, ja sam Milan B. Popović, pesnik i novinar i voditelj emisije Brutalni dobronamernik. Hvala ti, dragi Miodraže. Hvala tebi i zašto smo sad izveli ovakvu jednu priču, ovakvu jednu rokadu, što bi se reklo, da ne kažemo rokanje, što bi rekla Severina. Ti si mnoge ljude postavio na tu stolicu, mnoge kvalitetne ljude, između ostalih i mene. I onda se posle nekog vremena, posle nekoliko emisija, javi jedna nepravda, a to je što to što čovjek radi jednu stvar, u tvom slučaju to što je voditelj, sprečava ga da bude gost i da sam sebe predstavi kao stvaralac, kao jednu kreativnu ličnost. Tako da je vreme da ispravimo tu nepravdu. Naravno, za to su postojala dva načina. Jedan je bio taj da se snimi iz dva cuga, pa da u jednom ti budeš gost, da onda sam sebe intervjuješ, pa da se to izmontira. Ali budući da imamo izvesne javne ličnosti koje vole same sa sobom da pričaju po emisijama, mi nećemo da ih kopiramo i da ih pomenjamo, nego ćemo onako kulturno da uradimo to što prirodnije možemo. A to je da onako bukvalno ti budeš gost u sobstvenoj emisiji, a da jedan od tvojih gostiju, to jest ja, bude u ovom slučaju voditelj, pa da probamo eto da napravimo jednu normalnu emisiju. Šta misliš, da li ćemo uspjeti? 100% sam siguran da hoćemo. Evo, budući da živimo u vremenu gde se sve nekako računa u brojkama, ja ću sad da kažem neke pojmove, a ti kaži brojku koja označava u godinama dati pojam. Može? Može. Eto, rok novinarstva. 1994. godine. Mislio sam broj koliko se godina dugo baviš ti ime. Od 1994. godine. Dobro. Nisam dobar matematičar, ali pamtim tu 1994. godinu kada sam objavio prvu muzičku CD recenziju i od kada je sve krenulo u Rocks magazinu urednika Davida Vartebedijana, koji mi je prvi pružio priliku da se literarno iskažem, kada nisam imao nikakvu vezu, nikakvu pomoć sa strane, nikakvu podršku osim njega, kojeg sam jednostavno nazvao telefonom i rekao, kao prijatelja, nazvao telefonom i rekao, ja imam neke tekstove, volao bi da pišem, ne znajući da on planira za mesec dana da objavi prvi broj Rocks magazina. Znači, samo te zaustavim trenutak, dakle, 24, to je otprilike 27 godina, ili tako? Ne mogu sad da računam, nisam dobro matematičar. A što se tiče poezije, koliko je tu brojka? 2005. kada sam napisao prvu knjigu, a 2006. kada sam objavio prvu knjigu. Dakle, nekih 16-17 godina. Dobro. Izdavanje CD-ova? 2010. vreme Brutalni dobronamernika, Rock i Metal CD i 2015. Hronično neumorni rock, hip hop i reggae CD kompilacija, dupla sa 33 pesme. Znači, tu su brojke 11 i 6, odnosno 7. Dobro. Bezglutenska ishrana? Nula, jel? Dobro, krenut ćemo onako spontano kao što su sve tvoje emisije. Od samog starta i početka vidim da si lepo raspoložen u jednom koloritu garderobe. Zanima me evo nešto pre nego što se bacimo na samo rok novinarstvo. Ono što mene interesuje, što volim da pitam sve ljude tvojih godina koji se bave umetnošću i tom tim undergroundom, ako tako mogu da kažem, ti si odrastao u vremenu 90-ih, u vremenu kada se toliko toga izdešavalo. Kraja 80-ih i početka 90-ih. Imao si jedno onako zanimljivo detinjstvo, da to tako kažem, burno.
Kako to da si se u tom jednom vremenu svega onoga što je to vreme podrazumevalo i u vremenu kasnije koje je došlo, koje je vreme interneta, otuđenja jednih od drugih, vreme mobilnih telefona, dakle, preživio si dva talasa, jedan talas rasturanja celog sistema vrednosti i drugi talas udaljavanja ljudi jednih od drugih u svetu tehnologije. Kako u jednom takvom miljeu jedan dečak, jedan tinejdžer oduči da se zainteresuje za jednu rock kulturu koja je već tada počela da biva na aparatima? Pa ja sam od najmlađih godina, od najranijeg detinjstva slušao rock muziku. Pratio domaće časopise, Ćao, rock, hard metal, eksploziv, ih zabava, vreme zabave, redovno to kupovao, bio pretplaćen na londonski Kerrang magazin koji je, godinu dana sam bio pretplaćen, koji je izlazio svake srede, ja sam svake srede iz Londona dobijao taj heavy metal magazin na kućnu adresu, bio upoznat sa stvarima koje se dešavaju u Velikoj Britaniji, na svetskoj sceni, jednostavno sam Srđan Milivojević Cikac iz grupe Tina iz Užica, meni jako dragog rodnog Užica, je rekao da sam jednostavno stvoren, pre 30 godina mi je to rekao u njegovoj kući, da sam žigosan i stvoren. Stvoren si u njegovoj kući? Da, bio sam kod njegovoj kući, privatno sam bio kod njega. On je objavio 4 CD-a sa grupom Tina, on je kompozitor, gitarista, profesor srpskog jezika, mada se time nikada nije bavio, fantastičan gitarista, kompozitor i tekstopisac, objavio je jednu knjigu pesama Slova za note, on mi je rekao da sam ja jednostavno stvoren da budem novinar i žigosan sam na neki način još tada kad ja nisam verovao da ću biti to u životu. Sad sam malo, možeš li me vratiti na početak pitanja? Počeli smo sa rock novinarstvom i zanimljivo je što su neki koji su te... Da, ja sam jednostavno bukvalno volao rock'n'roll, živeo rock'n'roll, slušao 202-ku, javljao se na hit nedelje svaki dan, ti bukim slučajem, ne bukim slučajem, u igrom sudbino i radiš u 202-ci sada, koliko ja znam, Radio Beograd 202. Ja sam taj isti Radio Beograd 202 u detinjstvu slušao i javljao se tamo na redakcijske telefone i glasao za grupe domaće strane. Ali ja mislim da je prekretnica u mom životu bila grupa Guns N' Roses i album Appetite for Destruction, koji je nekako prelomio mene u srcu i duši, i da je to bila inicijacija da se ja okrenem rock'n'rollu i heavy metalu, sit rocku ili hard rocku, svejedno, i da je ta grupa i taj CD, Appetite for Destruction, mene obeležio za ceo život. I smatram ga, to je najprodavaniji debi album ikada u svetu svih vremena, i to je nešto što je mene lično najviše privuklo rock'n'rollu, a samim tim je rock novinarstvo. Majka mi je profesor srpskog jezika, otac vojno lice, za moral i formisanje, on je završio vojnu akademiju, odsek predavač za moral i formisanje, u listu vojska je objavljivao stručne tekstove, tako da i sa majčine i sa očeve strane vučem tu neku genetsku notu ka pisanju, i jako sam srećan zbog toga, imam podršku roditelja, što je meni jako potrebno, i srećan sam zbog toga. Slušam svu vrstu muzike kao rock novinar, kao muzički novinar prvenstveno, slušam i domaću muziku, sve žanrove, pa čak i turbo folk, jer moram da slušam i da budem i upoznat sa svim novitetima, kako u Srbiji, tako u regionu,
tako i u svetu, sve žanrove slušam, svih vrsta muzika, da bi bio što objektivniji i što više upoznati u novitete i žanrove i da bi mogao da donesem što objektivniji sud. Ali jedna zanimljiva stvar, samo ću nam malo kratko se dotaći knjiga mojih i povući jednu paralelu. Kada sam 2006. objavio prvu knjigu u pesama, koju sam spontano napisao, to je čista Božja volja. Ja nikad nisam planirao da pišem pesme i da, koje je Aleksandar Žikić, rock novinar 2006. u novinama Blic u kolumni Rock'n'Roll sada, napisao da sam ja čovek koji se može smatrati pesnikom javno. Tek tad kad je on to napisao u Blicu, ja sam počeo da govorim za sebe da sam pesnik. Dakle, on je krivac tvojeg ulaska u poeziju. On je krivac. Njega treba da mrzimo. Da, njega treba zahvaliti. On mi je dao krila, zaista. On je pristao nakon čitanja rukopisa u roku 24 časa da mi napiše uvodnu reč u prvoj knjizi Molitva tetoviranog srca, koja je izašla marta 2006. a iste te kalendarske godine u septembru izašla je druga knjiga Vreme brutalnih dobronamernika u septembru, čini mi se, što je zaista nesvakidašnje kada je poezija u pitanju da jedan debitantski, neafirmisani pesnik objavi dve knjige pesama u istoj kalendarskoj godini. A šta sam htio da kažem za novinarstvo i za muzičke CD recenzije? Kada sam objavio u 2006. godini dve knjige pesama, tek sam tad kao autor shvatio šta znači javno napisana, javno izgovorena reč kao autor i koliko to može autora da kritika negativna i kritika pozitivna i pogodi i podigne u pozitivnom smislu. I od tada tri puta merim, a jednom sečem. I u suštini domaće autore rock muzike, od tada sam se transformisao da pišem o domaćim rock, najčešće rock autorskim bendovima i ističem kao dobronamerni muzički CD recenzent, ističem samo vrline i pozitivne osobine, a ono što mislim da bi trebali da promene u svom radu, kažem im usmeno telefonom ili mailom ili putem Facebooka. Ne želim da i ovako tešku scenu u Srbiji i regionu kritikujem javno, kada smo svedoci da je turbo folk, na primjer, da je R&B i hip-hop preuzeo dominantnu struju, ne samo u regionu, već u celom svetu postoje jača struja, mainstream i mnogo je značajniji nego rock'n'roll kao što je bio pre 20-30 godina. Evo, vreme je da malo uzmeš vazduha, ali samo malo. Razvio si onako, otvorio si tu temu rock novinarstva i ono što recimo zanimljivo tebe pitati, lično tebe, nisi star, ali imaš dovoljno godina da možeš da napraviš paralelu, da uporediš novinarstvo, kako je bilo kada si počinjao, dakle, 1994. 5. 6. u toj dekadi i kako je danas, kada svaki dečak sa ADSL konekcijom može da bude neka vrsta novinara na internetu. Šta se tu osnovno promenilo i šta se kod tebe lično tu promenilo u pisanju i objavljivanju? Da li se osjećaš sad isto kad izađe neka recenzija ili kako si se osjećao pre 20 godina? Pa reći ću vam iskreno. Ja imam karakterističan stil pisanja recenzija. Baš zbog tog pesničkog stila ja imam te neke baršunaste, metaforične, složenim rečenicama pisane, lepršave recenzije, sa stavom, naravno, na kraju, sa puno epiteta, sa puno metafora,
Ne želim da pišem klasične recenzije poput mojih kolega starije generacije, tipa single je prvi, drugi single, treći single, prvi videoklip, drugi videoklip i tako dalje. Želim, imam, izgradio sam, srećan sam i od starijih kolega koje veoma poštujem kao autoritete, dobio sam priznanje da imam originalan pečat kad pišemo CD recenzije, a ono što ste me pitali je, želim da vam odgovorim, da sam primetio da muzičke izdavačke kuće koje mi šalju CD-ove same već u newsletterima kada se pojave neko novo izdanje, one već u obaveštenju medijima, a i meni kao novinaru, imaju već spremljene press release obaveštenja o samim tim CD-ovima koje sami oni formulišu, tako da je neki način pojava recenzenta danas smanjena, jer same izdavačke kuće odrađuju taj posao. Ja ne znam ko od njih to radi i koga su angažovani da to uradi umjesto pravih muzičkih novinara. Uzimaju mi posao na neki način, ali ja to koristim, tih par rečenica koji mi stižu uz fotografiju benda, linka, spotu ili tako nešto, ja to ubacim u sredinu, uklopim u sredinu u moje recenzije, počnem svojim rečima i završim svojim rečima. Tako da mi obogaćuju recenziju i čine da moja recenzija bude kvalitetnija, da bude informativna, ali da bude i impresionistička. Znači, da bude informativna, kako su oni meni poslali na mail, tipa Mascom, Multimedia Records, Metropolis Music, PGP ili tako dalje, ili bilo koja druga kuća, nebitno. Znači, ono što mi oni dostave na mail, da to bude objavljeno, da bude tačno, ali da ja dam svoj lični pečat pre toga da preslušam album, ili single, ili EP, ili video spot, što je sad najčešće, uglavnom bendovi prave singlove na svakih mjesec dana ili dva mjeseca u vidu video spotova, pa da ja na osnovu video spota dam svoje impresije, koje objasnim u prvom delu teksta, pa dam te neke informativne podatke i završim svojim rečima. Čini mi se da je to odgovor na vaše pitanje. Hvala, eto, za one koji ne znaju, rock novinarstvo je jedna grana novinarstva koja nije toliko bogata autorima kod nas. Eto, dok sam te slušao, setio sam se Davida Vrtabedijana, setio sam se Pece Popovićeva, Branimira Loknera, ali nije to polje gdje imamo mnogo rock novinara, tako da mi je drago što i dalje funkcionišeš u tom svetu. I evo... Ali moram vam reći da posustajem, umoran sam. Hronično? Da. Evo, možda nešto što najviše zanima, pa da završim ovaj deo razgovora. Kratko je to... Zato što sve manje i izdavačke kuće, sve manje cene rock novinare. A bendovi? Da li si imao, kako to da kažem, iz prve ruke reakciju nekog benda ili izvođača? Imao sam, kako da ne, imao sam. Da li bilo nekad ekstremno prijatnih ili ekstremno neprijatnih? Jeste, bilo je ekstremno prijatnih i bilo je blagih, a bilo je i tipa, jesam ti ja tražio uopšte da me recenziraš. Da, eto tako. Dakle, nije tačno ono da niko ne čita recenzije i da im je svejedno šta ljudi pišu u njima? Nije tačno. Čitaju recenzije, vrlo, vrlo sam siguran u to, ali dobio sam jednog komentara od jednog gitariste iz Vojvodine koji je rekao, napisao mi je u poruci da li sam ti ja uopšte tražio da mi uopšte recenziraš CD. A njegov izdavač mi je dao CD i rekao
zamolio bih te da napišeš recenziju. Eto, ipak se pokazuje da ljudima stalo šta sa njima piše i da reči ipak nisu toliko izgubile na težini. A 2006. godina je značajna po tome što je to bila 12. godina tvog bavljenja rock novinarstvom, ali jedna transferna godina istovremeno, jer si ti tada od nekog ko... Ja mislim da se zadržim. Ja sam pisao u mnogobrojnim medijima. Da? Što dnevnim novinama, što nedeljnim novinama, što mesečnicima, što internet portalima. Ja bih samo da izdvojim neka najznačajnija medija kojima sam pisao. Dnevne novine Blic. 7 godina sam pisao u kulturnom dodatku Blic knjiga nedeljom o knjigama, pesama domaćih autora i imao sam nedeljom rubriku Underground kritika domaćih srpskih knjiga, pesama, pesnika. Onda, pisao sam i pišem već 15 godina za crnogorski dnevni list Dan, koji je prosrpski orijentisan. Onda, pisao sam i pišem za... U stvari pisao sam, ne pišem više, za Bosanski fokus, muzičke CD recenzije. Pišem za crnogorski, luksuzni, izuzetno elitistički list, književni, umetnički i zahvaljujući meni muzički list Nova misao. Ne znam da li ste mi održe imali priliku da vidite taj list. Sao Bog. Šta kažete? Sao Bog. Nastavite. I jako sam zadovoljan saradnjom u tom magazinu. Dobro me plaćaju, moram priznati. Hvala Bogu. Kod urednika Mirka Sebića, koji je prihvatio, koji je jako iskusan i izuzetan čovek i je načitan jedan lik, jedan ovako čovek u zrelim godinama, ali razume mlade i rock'n'roll. Kad kažem da je uradio intervju sa Milanom Muminom, veliki intervju sa Milanom Muminom, na primjer iz Love Hunters na nekoliko strana, što da vam kažem, što ne bi prihvatio muzičke recenzije moje preko cele dve strane, na primjer. To je duplerica. To je duplerica, da, rock'n'roll duplerica. Ima i slike. Ali su na slikama obučeni. Da ne bude zabune. Da ne bude slike, da ne bude zabune, muzičari su obučeni. Čak i Milić Vukašinović. Čak i Milić Vukašinović. Moli, Milić Vukašinović je obučen. A kod gospodina Mumina, kad je gotov sa stilom, on je maneken za pivo? Da, on je maneken za pivo, on je tu negde tu spada u duplericu, donekle. Eto, posvetili smo neko vreme listovima i medijima. Sad pišem, uglavnom, pored Dana iz Crne Gore, belog, iz bele drage Crne Gore i Dana kod urednice kulturne rubrike Vere Samolov i urednika Aleksandra Čukovića, urednika kulturnog dodatka Ćirilica. Pišem u novom magazinu intenzivno i redovno, a redovno pišem i za jedan portal koji se zove nekirock.com i to su trenutno mediji za koje aktivno pišem muzičke CD recenzije, intervjue i tako dalje. Nisi možda zaboravio jedan medij? Ima ih koliko hoćete, ali ovo su najznačajniji. Možda ovaj na kojem smo sad. Da, zaboravio sam. TV Danga i Brutalni dobronamernik, emisija TV Danga kod vlasnika, producenta Nenada, kojeg veoma poštujem, drag mi je i zadovoljstvom je sarađivati sa njim. Verujem da je uzvraćeno. Uzvraćeno je, kako da ne, inače ne bi sarađivali.
2006. godine značajno je jer se dogodio taj transfer gde ti kao neko ko je pretežno kritičar, ako tako to možemo da kažemo, recenzent i u svakom slučaju neko ko gleda i observira tuđe radove i ocenjuje ih, postaje neko ko se na sceni pojavljuje u drugoj ulozi, suprotnoj, dakle, kao što si sada sa druge strane, prosto si došao pred mikrofone i kamere kao stvarac. Ja verujem da će ti nama ispričati naslove svojih knjiga, ali pre toga opet jedno onako možda lično pitanje. Kako si lično, intimno doživao tu promenu fokusa? Kada sad odjednom ti si taj koji nešto stvara i čeka tuđu recenziju? Miodraže, moram da ponovim. Ja sam slučajno, spontano počeo da pišem pesme 2005. godine. Ja sam slučajno, spontano postao pesnik. Ja nikada nisam sanjao, niti razmišljao da ću pisati pesme. Dakle, nije bilo s predomišljajem? Nije bilo s predomišljajem, kako god je shvatili. Ja u detinjstvu i u srednjoškolskom dobu nisam pisao pesme. 2005. godine iz mojih misli, jednostavno ja sam uzela A4 format, iz mene su izlazila lavina emocija, lavina misli, ja sam samo zapisivao strofe, davao naslove pesmama, to je bukvalno izlazilo kao lavina misli, to se ređalo, ja sam bukvalno spontano shvatio u jednom trenutku da ovo moram objaviti kao knjigu. Ja sam 2006. objavio Molitva tetoviranog srca. Međutim, to je toliko naviralo iz mene da sam, kao što sam rekao, da se ne ponavljam, evo još jednom ću reći i završiti ću više tu priču sa tom kalendarskom 2006. No, iste te godine, pošto je to toliko materijala bilo, izašla je druga knjiga 2006. u septembru, Vreme brutalnih dobronamernika, sa još 66 pesama. Ja mislim da mi je to najjača knjiga, energetski, i razlikuje se od one prve, Molitva tetoviranog srca. To Molitva tetoviranog srca je dosta pravoslavna i religiozna, duhovna knjiga, a ova Vreme brutalnih dobronamernika je nekako energetski jaka, energetski nabijena. Dosta sam buntovan bio u toj knjizi, baš sam bio besan kao ris. A 2007. odmah 2007. sam objavio i treću knjigu Oka da ne ispustim dah i moram vam reći, pomenuli ste Pecu Popovića, odnosio sam mu tu knjigu i rekao sam mu, bili smo u nekoj kafani, odnosio sam mu i rekao sam mu, znate šta, gospodine Peco, izvolite, ovo je moja treća knjiga, ali nije, on imao sve prethodne knjige, ali to nije moja najbolja knjiga, ja sam se ispucao, znate, ona prethodna je bolja. On kaže, Milane, vi ste prvi umetnik za ceo moj život koji mi je rekao da mu nova knjiga nije najbolja nego ona prethodna. Svi mi donose CD-ove i kažu, e, ovo mi je najbolje što sam uradio. Vi ste prvi čovek koji mi je rekao da mu nova knjiga nije bolja od prethodne. I dobio sam kompliment od njega. I on je napisao kolumnu, on je isto tad pisao u Blicu i napisao kolumnu o mom radu umetničkom. I hvala mu na tome. Hvala, gospodin Peci. A evo, ja moram da primetim kao posmatrač da naziv knjiga i energija o kojoj pričaš, mene podsjećaju na Bjesove dosta i na nazive njihovih pesama. Da li tu postoji neka energetska sličnost? Ja i gospodin, ja volim jako grupu Bjesove, posebno album Sve što vidim i sve što znam, i sarađivao sam sa Zoranom Marinkovićem Bjesomarom na pesmi Istine mamlazi kriju batina. Istine mamlazi kriju je moja pesma iz druge knjige Vreme brutalnih dobronamernika, a to u zagradi batina je refren koji je on dopisao, Zoran Marinković Bjesomar, i u njegovoj kući audio snimak i semplove i produkciju i sve što je trebalo je uradio Bjesomar u njegovoj kući 2007. a negde 2004.
14. čini mi se, ako se ne varam, smo snimili spot u njegovoj kući, u kućnom studiju. Taj spot je također režirao, osmislio i uradio Zoran Marinković Bjesomar, i taj spot se može naći na YouTube-u, ima preko 33.000 pregleda, što je jako značajno za mene, i Bjesomar mi je pun, on je moj duhovni guru na neki način i dao mi je punu podršku, što savjetodavno ovako preko telefona, i jako smo dobri prijatelji, a i medijsku podršku mi je dao samom saradnjom, i sam je rekao u jednom trenutku da je on lično, pošto sarađuje sa mnogobrojnim umetnicima van benda Bjesovi, najviše zadovoljan saradnjom koju je ostvario sa mnom, i najviše je sebe dao u toj saradnji sa mnom, dao je ne samo vokalno i umetnički, nego i vizuelno, jer u tom spotu u istine mamlazi kriju batina, Bjesomar i Milan B. Popović, se pojavljujem ja, čitam, držim knjigu i čitam svoje dve strofe, a on sa gitarom pojavljuje se i peva taj refren batina u kojem se obraća meni. Ja sam Milan B. Popović, a ovo sve oko mene, to je jedan jezivo usran svet. Jeste prevelik, suviše dug za bol koju nosi, besmisao koji uporno nudi. I sa moram odušnosti se okrenuti, treba svakako prezreti ovaj svet, ovo sivilo duša ljudi koji ne postoje i mrze istinski. Meni je muka od svega, od ljudskih obmana, od pokušaja života u nepristojnom vremenu, vulgarnom i perverznom, lišenog zaboravljenog dobra, skrupula, odvratnom, jadnom, bolesnom, ogledalom odrazak istine koju kriju, istinu koje kroje, mamlazi koji nam upravljaju o životima. Daj mi lane, ne pizdi više, molim te, nego uzmi batinu u ruke i udri gadove. O pameti tvoje i moje nije pun kurac, Milane, nego uzmi batinu u ruke i udri gadove, yeah. Svi za mnom. Dan jeste prevelik, suviše dug za bol koju nosi, besmisao koji uporno nudi. I samo ravnodušnosti se okrenuti treba, svakako prezreti ovaj svet, ovo sivilo duša ljudi koji ne postoje i mrze istinski. Meni je muka od svega, od ljudskih obmana, od pokušaja života u nepristojnom vremenu, vulgarnom i perverznom, lišenog zaboravljenog dobra, skrupula, odvratnom, jadnom, bolesnom, ogledalu odraza, istine koju kriju, istine koju kroje, mamlazi koji nam upravljaju životima. Uzmi papinu u ruke i udri gadove.
Razumem. A nisam bio u vojsci, jer je. Razumem. Ne, nije dobro. Zaista mnogo dugujem tom čovjeku, Zoranu Marinkoviću. On je na neki način drugi, moj otac, guru. On je također i jedna osoba, još jedna osoba koja je rekla da sam ja istinski umetnik i misionar i puno mi na svake moguće načine pomagala u životu i zaista mnogo, svaki put kad sam dolazio kod njega u Gornji Milanovac, dočekivao me je on i njegova mnogobrojna muzička, likovna i umetnička porodica, dočekivali su me kraljevski. Možda ja to nisam ni zaslužio, ali su me tako srdačno dočekivali kao da sam predsjednik neke zemlje iz inostranstva, to je... Hrvatske? Ne, baš Hrvatske, ne. Mada nemam ništa protiv Hrvatske, ali... Ali recimo neke druge zemlje, sad. Naravno, šalim se malo i pozdravimo gospodina Zorana Marinkovića Macu. I njegova, ne, Zorana Marinkovića Bjesomara i njegovu suprugu Valentinu Nađ, koja je dosta davala savete za taj spot Istine mamlazi kriju batina, koja je uticala s korisnim savetima da se taj spot izgleda dobro i efektno kao što sada izgleda. Čućemo i vidjeti taj spot u emisiji. Ja bih teo još, ako imamo vremena da kažemo, ja sam također zahvalan i Aleksandri Slađani Milošević, rock divi i heroini rock'n'rolla, još iz vremena stare SFRJ, pa i dan danas, rock'n'roll divi Slađane Milošević, koja je u saradnji sa grupom Alogija komponovala muziku i aranžman na moju pesmu Izdeja, ja bi da odmorim dušu, iz knjige Vreme brutalnih dobronamernika. Oko 15-16 hiljada pregleda ima spot koji smo zajednički snimili, isto na YouTube-u. I Slađana me je isto podržala, njena pesma i moja pesma i zajednička pesma u stvari se nalazi na kompilaciji Vreme brutalnih dobronamernika iz 2010. godine. Ja sam zahvalan i Srđanu Brankoviću, gitaristi i kompozitoru grupe Alogija, ali i Aleksandri Slađane Milošević, koja je mega zvezda ne samo u Srbiji, već i u Rusiji, i u Los Angelesu, i Americi. I ja sam od uvek bio fan Aleksandre Slađane Milošević i doživeo sam da se snovi ostvaruju, da sarađujem sa nekim koga sam volao i pre 30-40 godina. I ona je bila na neki način ženski guru. I ona je bila ženski... Kako se kaže reč guru u ženskom rodu? Gura? Ili nešto tako, ne moram. Heroina, Slađana, velika heroina i zahvaljujući njoj mi smo heroinski zavisnici. Ne, nismo. Zavisnici od nje. Zavisnici od nje. Od nje? I njene pozitivne energije i ona je u stvari jedna rockerka, heavy metalka. Ona je zaista hodajuća legenda, ali ja bih pomenuo si sad Zorana i njegovu suprugu koji su slikari, što me asocijiralo da moramo da pomenemo nešto što se često u muzici preskoče, to je vizuelnost. Ja bih samo, izvinjavam, Miodraže, Delarno band, Jovan Matić i njegov brat Vladan Matić. Oni su snimili pesmu Misli, njima sam jako zahvalan, Jovan je izuzetan zaista, takođe i njegov brat, oni su fantastično celu pesmu uzeli od početka do kraja, kao da su sami pisali pesmu na, moju pesmu na njihovu muziku. Ima tu puno saradnje i sa Zeletom Lipovačom, on je komponovao instrumental na moje stihove, ja sam odrecitao tu moju pesmu Poeta umire tiho.
moju omiljenu pesmu poeta Umire tiho na njegov instrumental i na aranžman. Ponosim se na to, tom saradnjom, Cele Lipovača iz Divljih jagoda, isto Idol iz mladosti. 50 muzičkih sastava iz svih zemalja bivše Jugoslavije na 3 CD-a je otpevalo, je snimilo autorsku muziku i aranžmane na 50 mojih pesama iz prve četiri knjige koje je objavila Narodna knjiga. Evo, pokušat ću da se setim još, Nikola Šuturilo, Budu Popa i Sky Wickler. Sky Wickler je otpevao moju pesmu Posle meseca u džez, rock fazonu. Onda, samo sekund, jedan Candy, reper, Subjektivni sud u reggae fazonu, Stereotip, Branislav Lazić, Bane iz grupe Stil, takođe je opevao jednu moju numeru koju smo zajednički obradili, doterali u red. On je bio gost ove emisije Brutalni dobronamernik, prvi gost ove emisije Brutalni dobronamernik. Ja sam prezadovoljan tim diskovima, meni je žao što sam jedini trenutno koji je napravio, spojio bendove iz celog regiona, Exiu regiona, jedini pesnik relativno mlađe generacije, jer ja imam već 45 godina i pomalo mislim da i nisam toliko mlad, ali sam jedini pesnik koji je uspeo da napravi tako nešto. I krivo mi je što sam jedini i usamljen, više bih volio da postoji još jedan pesnik ili pesnikinja ili dvoje, troje, pa da se nadmećemo, da više koristimo moždane vijuge, da tražimo nove ideje, da pravimo poduhvate, da pravimo unplugged albume, klavirske CD-ove na stihove naše, da pravimo tako neke projekte, da više istražujemo, da se nadmudrujemo, a ovako sam usamljen, znate, mislim, jedan jedini, to jest lepo, ali nije ni toliko lepo, ružno je. Da, verovatno i Novak Đoković tako govori isto za sebe. Da, on ima pare, ja nemam pare. Razumete? Ne. Ali pre nego što pređemo na taj treći kreativni element koji si načeo ovako s apetitom, hteo sam da govorim na kratko, da kažemo nešto o vizuelnosti. Pre svega mislim na omote knjiga, na korice i na albume koji su zaista u paketu sa sadržinom, dakle, vrlo onako urađeno kako treba, pa reci nešto o tome, dakle, ko je tvoj saradnik na tom polju i kako to izgleda dogovaranje od ideje do realizacije? Moj glavni saradnik od prve knjige do poslednje knjige i od prvog do poslednjeg CD-a je Jakša Vlahović, sin čuvenog Jugoslava Vlahovića, urednika za ilustraciju nedeljnika NIN. On je moj vršnjak i slušamo čak i istu muziku. On je gitarista i kompozitor grupe Abonos, gothic metal band Abonos iz Beograda. Jakša je inače i akademski slikar i grafičar i to mu je i posao da radi omote knjiga CD-ova. On čak radi i poštanske marke za PTT marke. I to mu je posao. Mi imamo izuzetnu saradnju, on je radio sve moje omote knjige i ilustracije. Osim knjige na kori integralnog Hleba i olovci koju je radila Mina Simić. A ta knjiga na kori integralnog Hleba i olovci, bit će vam interesantno, mi je draže, je nastala tako što dok sam je pisao, što sam bio 45 kilograma. To je jedna satirična knjiga koja govori o hrani. Raša Popov, pokojni Raša Popov, pesnik za decu, je napisao uvodnu reč u toj knjizi i Branislav Lazić. Ne, ja sam smršao, a on je pričao pet, jel da? Dobro, možda ismršao pet, ne znam, nisam merio. Ali sam sebe merio.
Ja jesam smršao, ali sam vratio tih 45 kilo. I on je napisao uvodnu reč i Branislav Lazić iz grupe Stil je takođe napisao uvodnu reč, pozdravljam ga. I ona je na neki način aforističarska knjiga, satirična, duhovita, vedra, za razliku od ovih ostalih koje su obično malo ozbiljne i teške i dobijam povrtnu reakciju od mnogih ljudi da moraju više puta da je moje pesme da pročitaju, da bi shvatili poruku. Mislim, meni je jasno sve, ne trebam više da čitam odjednom, ali imam takvu povrtnu reakciju da moraju ljudi da čitaju više puta da bi shvatili šta sam teo da kažem. Ne znam zašto je dobijam tu povratnu reakciju od 80% ljudi. Teo sam bio još nešto da kažem da Evo da oni koji nas gledaju ne bi izgubili nit, da pretpostavimo da gleda neko ko te ne zna, ko te vidi prvi put, dakle samo da napravimo malu, što bi rekli naši vojnici, rekapitulaciju. Imamo najpre rock kritiku 90-ih, onda početkom 2000-ih poeziju i iz poezije prelaziš u jedan multimedijalni projekat koji traje i danas, a to je kombinacija poezije i muzike i tu su diskovi koje si pobrojao i brojni izvođači na nekoliko tih diskova. I reci mi, da li danas operišeš na svim tim poljima onako ravnopravno, baviš se i novinarstvom i poezijom i objavljivanjem CD-a? Da, i to je jako zanimljivo. I operišem na sva tri polja. I uvek sam se pitao da li je to dovoljno dobro. Da li je dovoljno dobro u smislu da li nešto treba ukinuti, smanjiti, da bi se nešto od ta tri polja poboljšalo, potenciralo. Da li bi imao više uspeha u nečemu, recimo ako bi smanjio recenzije novinarstvo, a pojačao pesništvo, da li bi bio bolji pesnik i pravio više promocije pesama, da li bi to bilo bolje za mene, ili recimo potencirati muziku i CD-ove, a smanjiti novinarstvo, jednostavno, ili ja se bavim još nekim poslovima koji nemaju veze sa umetnošću. Tako da to me uvek muči u glavi, ta neka na tri stolice sedim, na četiri stolice sedim, znate. Nije baš lako. A evo nekoliko kratkih pitanja, pa eto i odgovori mogu da budu slični. Da li smatraš da se publika promenila u poslednjih 20 godina? Da li kada neko naiđe na knjigu ili na CD ili na pesmu uživa na onaj način kako smo mi uživali kada smo bili mali? I da li je problem da, mislim da se ljudima ili u sadržaju? Mislim da se u ljudima promenila, da su se ljudi promenili. Dobro. Pomenuo si to da bi volao da imaš više kolega. Da li smatraš da je Mark Maron, jedan američki kolega u smislu ovih podcasta, on je rekao da je umetnost društvo usamljenika. Naizgled paradoksalna je rečenica, ali da se radi o, dakle, skupu ljudi koji su u stvari sami u svojoj kreativnosti, čak i kad su okruženi svojim kolegama i publikom. Da li ti se čini da čovjek mora da bude izdvojen iz društva da bi mogao da piše i stvara, ili treba da bude onaj njegov deo? Pa ja sam jako usamljena osoba, mi održi, ja sam jako usamljena osoba. I ja pišem vrlo ispovedne, vrlo iskrene, vrlo intimne, vrlo ispovedne pesme i vrlo iskrene pesme. Možda otuda tako dobar utisak, jer su iskrene pesme pre svega i ispovedne. Ali ja sam jako usamljen i tužan čovjek pre svega i ima razloga zašto je to tako, ima više razloga zašto je to tako. I oko mene su retki ljudi, retki, ja ne puštam puno ljudi oko sebe i nema puno ljudi oko mene. Da ne bi privatizovao ovu emisiju, ti vrlo dobro znaš koji ljudi i koliko ljudi ima oko mene.
Ni na ovoliko prstiju se ne može nabrojati istinskih ljudi koje ja imam oko sebe. Poznanika da, muzičara da, kolega da, ali prijatelja. Što reče neko, usamljenost je veoma raširena pojava danas. Ono što mene zanima je, da li ti je možda palo na pamet nekada da napraviš neku vrstu festivala Milambo Popović, gde bi u nekoliko dana ljudi koji su izvodili tvoje pesme, odnosno snimili, bendovi individualci, mogli da ih izvedu onako u vidu festivala? E, pa to sam ja dobio već ponudu kad sam objavio prvi CD. Ja sam dobio i ponudu da se napravi na festival dva dana, da svaki bend odsvira po tri pesme. Ali ja sam, Miodraže, toliko bio umoran da završim taj projekat, prvi CD, da ja nisam mogao logistički to sam da podnesem, da celu tu priču organizujem. Dva dana da svaki bend da dođe, su iz svih zemalja, iz svih gradova cele Srbije su bili bendovi. Trebalo je da dođu jedan iz Novog Sada ili dva iz Novog Sada, jedan iz Niša, drugi iz Smedereva, treći iz Subotice, a sve bi morao ja to da organizujem. Ja sam već to organizovao da se snime pesme, a i dolazak, prevoz, prenoćište, smeštaj, hrana, sve bi ja to morao da organizujem. Niko drugi se nije teo da založiti. A svi su me pitali to, vaše pitanje. Ali eto, ostaje to kao jedna mogućnost? Ostaje kao mogućnost, ali samo kao mogućnost. Da li ima umetnika sa kojima bih želao da sarađuješ, sveta muzike, još uvijek nisi? Ima. Jovan Petrović. I sarađujemo. Jovan Petrović je multimedijalni umetnik i on je jedan umetnik, možda jedini umetnik sa kojim želim da sarađujem. Ima još jedan umetnik, želeo bih da popričamo malo o saradnji sa Jovanom Petrovićem, to neizostavno, ako imamo vremena. To sam planirao kažem koju rečenicu. Imamo vremena. Umetnici sa kojima bi sarađivao, još uvijek nisi. Postoji Momčilo Grujičić Moča. On je nekada pevao u grupi Rosenkreuz, pa onda je pevao u grupi Klinika, pa je pevao solo, je snimio solo CD Stranac za PGP RTS. I on treba da mi, ja očekujem svakog dana, dostavi numeru jednu, samo za moju dušu. Znači, ja njega jako poštujem i pratim njegov rad unazad 30 godina. I čisto prijateljski da mi opeva pesmu samo za moju dušu. Znači, ja sam mu poslao pesmu moju... Pesma se zove samo za moju dušu? Ne zove se pesma samo za moju dušu, nego sam mu ja poslao pesmu sa rimom, da osmisli muziku on, pošto je on kantautor i pevač izuzetno glasa, i da mi otpeva pesmu samo za moju dušu, znači čisto da ja uživam u toj pesmi. Ona nema takmičarski nikakav karakter, nego da mi otpeva, pošto smo prijatelji, a i obožavam njegov glas i pratim godinama, decenijama njegov rad, i on je rekao: Miki, za tebe sve. To treba da mi stigne i možda će se snimiti i video spot. A trenutno je rad na jednom EP izdanju. Prvo će se objaviti jedan video spot za pesmu Umoran drug sa Jovanom Petrovićem, multimedijalnim umetnikom. Ja se veoma radujem saradnjom sa njim. On je jedan izuzetno dobar čovek i izuzetno kvalitetan umetnik, svestran umetnik, inteligentan i obrazovan. Kada dođe vreme
kad snimimo pesmu, pesma je pri kraju da se snimi, ali kada snimimo spot, mi će prilike na možda baš kod vas mi odraže u vašim medijima emitujemo tu pesmu. Zašto da ne, ako se plati? Naravno, pare vrti tamo gde Burgija ne može. I vama sam platio ovaj intervju. Šalim se, naravno, ali naravno. To jeste takođe jedna večita tema, da li sve ovo može... Samo da završim, izvinite, ovo bi ozbiljno da završim. Taj EP od 4 pesme sa Jovanom Petrovićem će se zvati Geografska plakanja. Po jednoj mojoj pesmi koju sam pre 10 dana napisao i objavio na Facebooku, Geografska plakanja. Pomenuli smo novac u malo šaljivoj noti maločas. Da li sve ovo može bez novca? Da li si presekao nekada davno da živiš za umetnost, a ne od umetnosti, i koliko novac igra u ulogu? Da, presekao sam da živim, da radim i da živim od... Ja i ovu emisiju ne radim zbog novca. Presekao sam da ne mogu živeti od umetnosti, zato radim jedan posao koji... od koga preživljavam i plaćam račune i od koga živim i od koga se prehranjujem, nebitno koji je to posao, on mi vređa inteligenciju, ali sam prinuđen sam na to, jednostavno nemoguće je da živeti od poezije, niko neće da kupi knjigu poezije. Ali ti poklanjaš, koliko se mogu da primetim? Poklanjam, ali ja to je jedin... Pa ja poklanjam, da, poklanjam. Ja želim da što više ljudi pročita moje pesme, jer niko drugi ne bi drugačije mogao da dođe do mojih knjiga. Evo nešto što se ne zna, ti nisi neko ko voli da previše putuje i gostuje, ali si imao učešće na jednoj vrlo, vrlo značajnoj literalnoj manifestaciji, u pitanju su Drinčevi dani, odnosno dani posvećeni Prokupačkom bojemu Radetu Drincu, koji su održani krajem juna ove godine, pa eto, kaže nekoliko impresija, jer je to jedna od retkih prilika gde su ljudi mogli te vide uživo. Da, bilo mi je izuzetno, to je bila prva prilika da ja predstavim svoju knjigu i sebe i svoj rad. Bili smo zajedno, bio si i ti, predstavio si i svoj rad. Za mene je to bilo vatreno krštenje, posle 7 knjiga da sam ja negde javno izašao pred ljude i bez treme. U stvari, malo sam drhto, priznajem, ali možda si ti razlog što sam uopšte pristao da idem tamo i to je u stvari kraj mog oca. Da, bolje nego da sam razlog što si drhto. Ne. Možda si ti razlog što sam pristao uopšte da odem na takav put i da pristanem na tu promociju, jer te cenim i poštujem i kao prijatelja, pa mi je bilo lakše da se odlučim i da prihvatim taj poziv. A inače, Prokuplje i Prokupački košumlinski kraj je kraj mog oca, rodno mesto mog oca Borisa Popovića, Milan B. Popović, ovo B je od Borisa. Nije od beba? Nije od beba, nije. Nije beba, ali je od Borisa. Ja mnogo volim svog oca Borisa, koji me veoma pomaže i koji me veoma podržava u pesništvu i uopšte celom mom umetničkom radu. I on je zaslužio da mu odem u njegov kraj i održim promociju u njegovom kraju. Zato sam i pristao da odem. Ja se nadam da će biti još sličnih gostovanja. Zanima me, eto, da li si leto iskoristio za odmor ili ima nešto na čemu radiš, nešto što izlazi sad onako vruće ispod čekića? Upravo radim sa Jovanom Petrovićem, multimedijalnim umetnikom, pesmu EP koji će se zvati Geografska plakanja. To je EP sa 4 pesme.
trenutno se radi prva pesma koja će se zvati Umoran drug i na nju će biti, za nju će biti snimljen video spot. Jovan Petrović je izuzetan jedan umetnik, čovek i stvaraoc vrhunskog ranga i kvaliteta. Radujem se toj saradnji. Ne mogu, bukvalno sam nestrpljiv i ne mogu da izdržim, jedva čekam da to završimo, korak po korak naravno. Prvo taj prvi singl sa pesmom Umoran drug, pa bit će tu i nekih kosaradnji za preostale tri pesme, ali ta pesma Umoran drug i video spot je ključna, temeljna za ceo taj PIO 4 pesme Geografska plakanja, koji sam ja napisao pre nekih desetak dana. I odlučili smo Jovan Petrović i ja da tim naslovom te pesme nazovemo i ceo projekat na kojem radimo već nekih nekih mesec dana. Onako, pošto i on, kao i ja, ne možemo da živimo od umetnosti, imamo neke poslove od kojih preživljavamo od danas do sutra ili od 1. do 15. Ne možemo da imamo energije onoliko koliko nam treba da bi ubrzali proces, nego moramo da tražimo momente inspiracije i vremena i snage kada možemo da pružimo najviše od sebe, i to će biti jedna mini rock opera i on će se potruditi. Ja sam čuo prvu pesmu koja je skoro 90% završena, on će se potruditi da moje pesme, stihove pesme postavi na pijedestal za razliku od ove tri CD-a koje smo ranije pomenuli u emisiji, da se oni čuju, da se tekstovi pesama čuju i razaznaju, da budu u prvom planu, da čitaoci to čuju. Jer, na primjer, ta pesma Umoran drug, ona je dramatična. Ona je dramatična. I ima specijalan vokalni fokus kako je otpevana. Zato će biti taj EP Geografska plakanja rock opera, mini rock opera, vokalni taj, ako mogu da kažem, vibrato ili već kako bi se izrazio, će biti u rock opera maniru i izvedbi izražaju. Nema opere bez vibrata, jel? Ma vibrata. Vibrator je nezamenljiv. kratke pitanje za kraj. Da li pratiš sport možda? Da, naravno. Večera Zvezda igra. Eto, kad ljudi budu ogledali, već će biti meč rešen, ali navijamo sa Zvezdu. Da li pratiš filmove? Ne toliko, nisam filmofil. Nemam živa sad. Šta si posle gledao? Ne pamtim. Ne gledam televiziju, ja sam non stop na Facebooku. Dobro, da li bi još u reality? Ranije sam razmišljao kad je to bilo novo, da bi ušao. I dan danas ja ne gledam televiziju, znači ja ne gledam televizijske emisije, osim kad igra Zvezda, prvenstvo. I kada ti gostuješ? Ne, čak ni tada. I kada igra Srbija, futbolska reprezentacija Srbije. To su dva slučaja kada ja palim televizor. A pitali ste me, mi održe za reality show-ove. Do sada nikada, koliko ja znam, možda je ušao, ja ne znam, nijedan pesnik nije ušao u Zadrugu ili u Farmu ili ne znam ja šta. Ja bih voleo da uđem kao pesnik, da vidim kako će da reaguju na pesnika. Eto, ukoliko Željko Mitrović ovo gleda, nek bude ovo ponude ovako javna.
Evo, javna ponuda, ja sam pesnik, pozovite me. Ali za velike pare. Ali bi teo morao da, verovatno, bi te terali da spavaš sa onim starletama, što bi ti jako teško podneo, tako da... Ne bi. Ne bi te terali ili ne bi teško podneo? Ne bi teško podneo. Dobro. A šta te nisam pitao, a ti bi se naljutio ako to bude nepomenuto u ovoj emisiji? Da li mi je muka od svega? Da li vam je, Milane, muka od svega? Odgovorio sam. Verujem da je ovaj rečit odgovor naišao na razumevanje. Hajde za kraj ovako, sad da uradimo jedan videodrom i da pogledaš u kameru i da se obratiš jednom rečenicom ili možda sa dve, tri, onome tamo, onom normalnom čovjeku, normalnom koji nekako se možda ne vidi u ovoj Srbiji i u ovom svetu u 21. veku, kao da je nestao negde, ali ti veruješ i ja verujem da on postoji. Šta bi mu rekao da te baš taj normalan čovjek, možda njih više, možda njih hiljadu, možda milion, za koje mi ne znamo i koje ne vidimo, šta bi im poručio? Eto, u kameru. Volao bi da budem kao vi normalan. Milane B. Popoviću, hvala ti mnogo. Hvala vama. Ovo je emisija koja je i dalje tvoja, ti si zaslužio da se nađeš sa te strane, a ja ću u ime tog čoveka iz kamere i u ime svih onih za koje ti stvaraš sada već decenijama, evo da pružim ruku koja će se pojaviti i da kažem jedno veliko hvala. Hvala i tebi.